Nažalost, činjenica je da deca slabije slušaju klasičnu muziku, da to nije ono što njih interesuje i ako bismo samo preslušali kompoziciju, onda bismo je prepoznavali u toku tog časa, eventualno dan dva kasnije, ne bismo decu privoleli da se interesuju za takvu vrstu muzike. I ovaj čas je meni omogućio da objasnim deci da je klasična muzika nešto što je vezano sa životom, nešto što je inspirisalo kompozitora, nešto ga je od onoga što je video inspirisalo da komponuje samo muzičko delo. Reč je o delu iz kompozicije koji se odnosi na kengure. Meni je ideja bila da saznamo svašta novo o kengurima, ne samo o kompoziciji. Pa je u uvodnom delu časa, mislim čas je imao sve svoje delove kako i treba da se radi, u uvodnom delu časa smo mi pričali o kengurima, saznali zanimljivosti o kengurima, imali virtualno putovanje do Australije, što je deci bilo posebno zanimljivo i sve je to bilo u sklopu digitalnih priloga koje sam uradila za čas. Zatim smo slušali kompoziciju, ali smo tokom časa, kada smo ponavljali ono što smo naučili o kompoziciji i o kompozitoru, to pokazali i kroz likovne radove, dakle kroz likovnu umetnost, ali i kroz fizičko vaspitanje, što je posebno deci bilo zanimljivo, jer taj jedan detalj, kada su deca trebala da dođu do računara i urade kviz koji je bio pripremljen za njih, trebali su da se skreću skokovima kengura. To je izazvalo oduševljenje kod dece, čas naravno pokrenulo ponovo, iako je čas već bio u svojoj završnoj fazi. Imala sam takođe urađeni kviz znanja. Deci je lakše da tako odgovaraju na pitanja, zato što u slučaju netačnog odgovora uvek imaju mogućnost da pokušaju ponovo. Zvuk koji se čuje kada je odgovor netačan ili kada je odgovor tačan, ukazuje im na to da li su tačno odgovorili ili nisu tačno odgovorili. Kroz likovni izražaj su takođe na drugačiji način dočarali ono što su videli i čuli, kako su doživjeli kompoziciju. Zatim su deca postavljala pitanja jedni drugima, nadmetali su u tome ko je koliko naučio i ja sam bila prezadovoljna rezultatima na kraju časa, jer se tačno videlo da su deca uživala.